štititi životnu sredinu, voditi račun o tome gde, šta i kako radimo je najnormalnija stvar i to bi trebalo, kažem, da nam je u glavama svakodnevno, ali dobro je to, krenulo je, nažalost, opet krenuo je i taj ludi rat, pa se sa tom ekološkom pričom tako snažno u Evropi zastalo, ali će valjda to sve proći pa će se ovo nastaviti. Mi pokušavamo da pratimo te evropske trendove, da sustignemo, Pirot je stvarno što se toga tiče u Srbiji lider. Mi i deponija, dakle sa primarnom i sekundarnom separacijom, pravimo veliki iskorak. To je negde oko 3,5 miliona eura. Vodovod sa kolektorom koji je vrlo važan, dakle da ljudi znaju šta je dakle, kolektor otpadnih voda, jedan prečišćivač otpadnih voda, dakle dole će biti postrojenja, dole će biti bazeni, sva naša otpadna voda iz kanalizacije koja nam sad ide u Nišavu, pa kažu nemoj tu da se kupaš, tu izilazi kanalizacija, idi tamo, nemoj tu da pecaš ribi, idi tamo i tako dalje. Nemoj nigde radi hidroelektrane. Trebamo zaštititi tu našu Nišavu koju vi puno pišete i da. S kojom imamo problem. I to neki ne poštaju. Problem sa elektronom, dakle veliki projekat i vrlo je važan. Moramo prečistiti našu prljavu vodu pre nego što ide Zora Nikolić u Nišavu, a projekat je ogroman, 16-17 miliona eura. Delili ste kante, ljudi sad gledaju, neki su me pitali da ste im rekli da posle izvesnog vremena oni mogu da ih kupe, jer to postoji nešto da... Ne, znači to je... To je vaše vlasništvo koje ste dali njima na korišćenje. Da, tako je, oni su to dobili na korišćenje. Nikakva plaćanja? Ne.